I pozdrav ljudi, danas igramo 4x4 nogomet. I da, evo, ja sam već ušao u igru da igramo, uzeo sam Hrvatsku, igramo protiv Argentine. I da vidimo kako će to ide. Evo vidite, to je nogomet sa džipovima, ko što rekao. Malo je gadno voziti. Zabigu! Čekaj, gdje sam ja? Ne dam da ide lopta. Ako je uopće. Fuck! Hajde zabi gol! Gol! 1-0 za Hrvatsku protiv... Čekaj da isključujem zvuk. 1-0 za Hrvatsku protiv Argentine. Ko što rekao. Ne, fuck je bio moj. Okreći. Ok. Bem ti ove kontrole. Još ne vidim voz. Fuck. Evo ja sam jednoga džipa sad zauzeo. Ne, još ti moći. Jebon! Iru zabi autogol. Jebi ga. Šta mu? Aj zabi! Gdje je onaj moj konj? Evo ga jebo. Pa s oči. Te život. Fuck. Čekaj, gdje sam ja loptu? Mrštavo jeben ti. Čekaj, ajde, dobit ću loptu. Eto, tako se zabije gol. Ne, šta je, pro. 2-1, dakle, Hrvatska protiv Argentine. Ne jebot. Okreće. Ne jebot konj. Ne, fuck. Šiće ovdje, ja se ne mičem. Ne mičem se jaje. Jebem se. Što me gurate, ne mičem se. Vidiš, šupče. Jo, nemoj mi štekat. Sve samo nemoj štekat. 2-1 prvo polovrijeme, Hrvatska. Rastura. Bog te zaokreći. Hajde konj. Ja će još jedan gol zabiti. I 3-1 za Hrvatsku. Protiv Argentine, dakle rasturamo, nema šta je. 3-1. Čekaj, ću dobiti loptu. I zabio ovaj moj. 4-1. Igraj. Okreći buk. Hajde igračine moja, ajde zabi gol, idem. Nemoj mi štekat. Ne, zabit ću mi gole. A daj, nemoj srat. A ne mogu vam zabiti gol kad sam ja tu. Vidi, ja se svađam s ovim svojim bol. Bog te ću zabiti tako to gol. Bog te što mi uletiša u loptu. Neće moći ove noći. Čekaj, ja ću ovoga zauzeti. Kuš sada Milane. Ok, ovaj vodi loptu. Još će... Dajmo autogol. Jebote konj. Ne dam loptu, Mrč se konj jedan. Fuck. Veliko fuck. Ok, idemo dalje. Idemo. Jebite se. Šubek. Evo vam još jedan za kraj. 5-1, nema šta. Šansa, nije 5-1, 4-1 smo pobjedili, idemo dalje protiv Italije. Ili je Italija, bog te nemam pojma. Da, je Italija. A bog te, ovaj moj konj svaki puta nas sjebe.
Vodi je. Konj moj. A nemoj me jebat. Čekaj, gdje je lopta? Bog te. Još će gol zabiti. Možda ja čak zabijem autogol. Čekaj, lovi vode. Da, vode, lovi. Možda zabijem gol. Rekoh, možda. Jebote, okre. Štaš? Ja teram unatrag. Ne dam ja lopta. Ne, fuck. Teraj ugl. Krte, ja trebam na mapu gledat. Jebote, teraj. Šta je sad? Ja se ne mičem odavde. Ne mičem se, ja ne dam loptu. Šta me jebem. Još ću i ja. Sarika. To ajde ti moj, guraj. Guraj loptu, tako je, ajde. Ja ću sada otići ovdje dok će oni gurnit meni loptu. Fuck je beti, ko stojim tamo. Jesam uspio gurnit, jesam. Jebote konj. Ne daj, jebote. Pa konju zabit ćeš autogol, nemoj biti specijalac koji jela. Ajde, tere. Ajde, dobro je, 0-0, to vrijedi. Ajde, bijaš tamo da ja odem zabit gol, Čekaj, ja šta to ovdje. Nemoj mi bježati. Jebote, ova Italija ne da lopte. Petom zabio gol, ovim od zada zabio gol. Hoće li biti još jedan? Neće, jebi ga. Ne znam, ja baš nisam specijalan za ove, nogomet s autima. Brum. Ja se vozam ovdje u krug, oni igraju. Moja. Hoće doći, neće. Ne dam ti loptu. Ne daj tu, mio. Teraj. Daj bjež. Vidio ga moga konja. Stardiranoga. Nije uspjelo je. I autogol, Znaš šta. Dobio sam poruku na Skype-u. Jebi ga, neću sad ulazit. Di je lopta? A ovo je moj konj. Ajde, ja te čekam ovdje, donesi mi loptu. Donesite mi loptu. 3-0, Hrvatska protiv Italije. Inače, kad smo bili igrali, bilo je 1-1, dobro je to. Čekaj, gdje je lopta ušla? Aha, imam je, sam rekao da imam. To, imam je, nemam je. Daj autogol. Autogol. Eto, šta je ovo, neki umjetni navijači, Bog te. Bog te čovjek, moj konj zabio gol, stači ja ovako. I pobjedali. Znaš šta? Šta, ovo je sad idu ovako zabija gol, koji konj je. Ondaj. Idemo protiv Portugala u polufinale. I da vidimo ćemo pobjediti. Portugal. Šta je ovo? Pauza i to. Jebim ti, ne da se Portugale. Šta mu konju? Ko je ovo? Pede Ronaldo, Jebote! Ajde, dobro je, nije gol. Ajde, zabit ću ja gol. Ma neću zabit gol, logično. Biješ tamo konju. Bog.
Gol! Pa ušao autom u ugol, a ne lopta. Ide, pederi. Pederi. I autogol, ja, ne. Ne damo se mi, ne damo. Mi smo Hrvatske. Nemoj ići na naši. Nemoj mi sada štekat. Da ja maknem mišu. Što bi... Evo, čitale me neke gluposti, evo te. Aj, to je bilo to za ovaj video. Ošli smo u polufinale, ja nemam pojma koja je ovo pička materina se desila. Jebem ti kompjuter. Aj, dobro, vidimo se ljudi u sljedećem videoklipu i nadam se da ćete uživati u ovom videu.